Pa da, iskoristio bi, ali u nekim, ako bi to bila neka zdrava sportska priča, ako bi to imalo neki početak i neki kraj i neki onako, ne bih dolazio po svaku cenu u smislu da samo da bi obukao taj dres, nego jednostavno mislim za sve klubove generalno da ja bih birao tako da to bude zdrava sportska priča, da to bude opet okruženje gde ja mogu da se iskažem najbolje, gde mogu da pomognem, a i gde mogu da se razvijem.